Ovako, želio bih čestitam prvo ekipi Krke na pobedi. Mi smo došli ovde da pokušamo da iznenadimo. Ja smo bili u nekom dobrom momentu treninga i posle utakmice sa Zadrom, mislim, smo to očekujemo. Odlično smo krenuli meč, prvo polovreme čak dobro odirali. Međutim, sad vidimo ovoj statistici da smo utakmicu izgubili zadnju četvrtinu. Gde smo jednostavno neobjašnjivo stali, nismo mogli da poentiramo, ekipa Krke igrala sa nama na našoj polovini i to je to. Imali su dosta takođe ofanzivnih skokova, što mislim da je prelomilo meč. Još jednom čestitam ekipi Krke na pobedi, mi idemo dalje.